Na samom istoku Srbije, na granici sa Rumunijom, leži najveće jezero u Srbiji i četvrto najveće jezero na Balkanu, Đerdapsko jezero. Đerdapsko jezero je nastalo 1972. godine kao zajednički projekat dveju država, Jugoslavije i Rumunije. Jezero je dugačko preko 100 km i dostiže dubinu preko 100 metara. Ovde smuđa ima. Čuli smo sa nekoliko strana. Zato smo se uputili ka Donje Milanovcu zajedno sa Saletom Cvijom i Jođom da se uverimo sami. Smuđ jako lepo radi na Dunavu. Idemo do Donjeg Milanovca, tamo nas čeka naš drugarac i ja sa dva čamca. Idemo usput malo i da testiramo naš pribor i opremu. Nadam se da će nas vreme lepo poslužiti, no vidjet ćemo. Evo nas na Dunavu, stigli smo. Momci su, Jođa i Cvija su već dole. Pripremili su neke varalice, pa idemo polako do njih. Jođo. Cvijo, na što ćemo danas pecati? Koje ćemo varalice koristiti? Danas ćemo baciti akcent na proroksove varalice. Konkretno, najviše ćemo koristiti šed od 10 cm. Dalje, što ćemo koristiti danas, to su proverene azure, bar u mom slučaju i ovinom, vrlo lovne varalice. Ovo je azurin šed od 4 inče. On ima baš krupnu vibraciju repom, skoro celim telom vibrira, onako srednje do srednje krupne vibracije. Takođe azurin swinger, 3,8 inča, 9,5 cm, isto šed koji ima onako dosta jaku vibraciju, tako da ćemo vidjeti da li će danas da pali srednje sitna vibracija ili malo jača do srednje krupna. Glave koje ćemo koristiti su otprilike od nekih 20 do 40 grama, sve zavisnosti od protoka vode, kakav je protok vode, to ćemo kasnije videti. Ove glave su izlivene na ovnerovim udicama, šta reći o ovnerovim udicama, vrhunske udice, ekstra oštre, srednje jake, baš za ribolov smuđa, kakve treba da budu, ono, baš prave udice. Evo, danas ćemo ovde koristiti jedan nov štap u Formaxovom programu, to je Formax 40 Spin. 2,70 od 40 do 80 grama težine bacanja. Izuzetno dobar štap. Danas smo se opredelili za njega, ali otprilike ćemo pecati sa tim nekim glavama od, kažem vam, od 15 do 40 grama. Pa ćemo videti, ali najbolje ćemo videti kako se pokaže na vodi. Ovako na suvo je perfektan štap. Što se tiče mašinica, moj izbor je Daiwa BG, veličina 3000. Zaista fantastična mašinica, bukvalno po svim parametrima. Vrhunska mašinica, vidjet ćemo i za nju kako će se pokazati. Mašinica Pent Spin Fisher, inače predviđena za morski ribolov, zaptivena, zaštićena od uticaja morske vode, soli na mehanizam. Odlična pouzdana i za Dunav. Sada, kada je sve spremno, izlazimo na vodu. Dan je oblačan u slab vetar. Dovoljno da mrsi površinu vode, što su idealni uslovi za lov. Tokom dana smuđ najčešće miruje u dubini, skrivajući se u mraku pod potopljenim stablima, u raznim uvalama ili, kao što ovde slučaj, u temeljima potopljenog sela. Vid mu je izuzetno dobar, čak i noću može jasno da prepozna prevaru i ne uzme varalicu. Kreće se u jatima, nigde ne ide sam. Gde je ulovljen jedan, sigurno je tu i drugi, posmatra i zasede. Naš prvi zadatak je da nađemo dobru poziciju i počnemo sa zabacivanjem. Cviji nije trebalo mnogo da pronađe prvog smuđa. Prva riba danas. Smuđ nekih 1 kg od prilike. A onu varalicu koju smo rekli još na početku ribolova, da će da da rezultate, to je Daiwin Prorex Shed, 10 cm, motor oil boja, kažem vam, neka srednja do srednje sitna vibracija, izuzetna varalica. Glavu koju smo koristili je tačno 40 grama. Ovde gde smo dobili ribu je dubina nekih od 7 do 10 metara. Ovde je karakteristično što je ovaj deo ovde na kom pecamo trenutno
je nekadašnje selo bilo pre izgradnje hidroelektrane Đerdap, tako da je sada sve to potopljeno i pecamo, tako reći, u starim temeljima kuća koje su tu nekad bile. Voda je dosta jaka, vremenski uslovi nisu baš pogodili na ruku nama, ali eto, riba radi, vidjet ćemo, malo je teško pecanje, peca se sa malo tešim glavama, što nam je i cilj sada ovog ribolova, malo da testiramo ovaj štap koji se sad stvarno lepo pokazuje, on fenomenalno, znači tako lepo osjeća, tako lepo radi sa olovnim glavama od 40 grama i evo rezultat današnjeg početka ribolova, jedan smuć kog ćemo sada da pustimo nazad. Pa da pozove nekog drugog. Ode. Tek smo krenuli, vidjet ćemo šta će da bude danas. Sada probamo malo na azurine varalice. Konkretno swinger. U 9,5 cm. Hoću da probam da ga spučam, tamo ima jedan sprud i kako pada sprud ima tu nekih zezalica. Da probamo da imamo tu dalce nešto za reka. Našao je i drugog smuđa, baš kako je rekao. Smuć se uglavnom krije u velikim zaponima i uvalama. Najveće šanse za udarac upravo kada varalica klizne po sprudu i naglo upadne u neku od vodenih jama na dnu. Azura swinger, samo što smo ga stavili. To je ta varalica. Nakon drugog ulova, naše raspoloženje, a i entuzijazam, su porasli. Pa nismo ni osjetili pogoršanje vremena, slabu kišu i pojačan vetar. Za budućnost, evo ga, još si im resti. Važno je da smo našli gde se nalazi. Kako već, tako. Kako lep udara. Brato. Evo, imamo opet ribu. Swinger, 9,5 cm. Forti spin. 2,7, 40, 80. Prelep smo uđe, 3,5 kg. Opo tam. Ćao! Na ovoj poziciji gde smo bili u plićem delu, imali smo 4-5 riba, lepih. Sad ćemo da vidimo ovde šta će da kaže. Uglavnom danas jede malo krupniju vibraciju. Imali smo par riba na Prorex Classic Shed od 10 cm i par riba na Azurin Swinger. Se pokazale kao dve jako lovne varalice ovog dana. Sad ćemo da probamo da vidimo da li će nešto da se javi ovde. Drugi trekić zabrčaj ako se ne javi, ali javio se... Nakon samo par zabrčaja na novom mestu, evo nove ribe. Opet azurin šed, swinger, sad smo samo promenili boju. Sve što smo do sad uhvatili, upecao je cvija. Njegov kolega iz Šamca, Jođa, je prvi put na ovoj vodi i za sada nije imao mnogo uspeha, ali
Činilo nam se da se samo zagreva. Više izgleda smuđe odgovara tapkanje po dnu. Ja malo više uzdižem varalice, pravim veće skokove, agresivnije. Ovo je to očito da nas ne pali baš. Možemo da vidimo da li će u istoj poziciji da gađa. Uuu, brate, kakav udarac. Si vidio šta pomoći? Uff, odavno nisam imao ovoliko dobar udarac. Teška je olovna glava, jaka je voda i onda kad udari riba, baš se lepo osjeća. A i štap mnogo lepo detektuje, ja sam stvarno oduševljen štap. Udica okej, okay, sve okej, okay. Šta idemo dalje? Ne bi trebao da je usamljen, trebao bi da se javi još neki. Evo ga. Evo, možda i jači. LP Swift 9-ka, 50 grama glava na ovne rudici. Lijep sluđarak. Pozdravi babu. Bravo, Joto, majstore. Hvala, hvala. Cvija nas je doveo tačno ispod jata smuđa. Nismo mogli da ga promašimo. Na svaki ili svaki drugi zabačaj smo imali udarac, a većina tih udaraca su Cvija i Ođa realizovali. Poslednji čas. Otkad si se opinjeno dobro. Opet swinger. Idemo nazad. Opa! Ode! Evo ga glavni, evo ovo je glavni krivac, ovaj. Ovo je štap i mašinica, viš ovo. Dani krivec. To. Predobar štap, stvarno. No, pravi kompas. Ko se dvumi koji štap da uzme za pecanje smuđe na Dunavu, s ovaj način pecanja, 30-40 grama, pa čak i 50 grama. Topla preporuka, evo, Formax Forti Spin. Dosadan sam, ali stvarno sam oduševljen štap. 2.7, 40-80, a mašinica ova BG je... U meni nestvarno dobra mašina. Tako lako i lepo moto ove glave od 30-40 grama, bez greške. Evo, zbog ovakvog vremena, moramo se pakovati, iako je sad večernji cug, ali sada radimo protiv vremena, se ne može, tako da za danas je dosta. Prelep dan danas na vodi, nažalost. Kiša nas je oterala, inače bilo je vrlo uspešno, imali smo možda desetak riba. Sve lepi smuđevi od nekih, najmanje možda bio pola kilograma do 3-3,5 kilograma najveći. Ali sve baš lepe ribe. Imali smo dosta udaraca, promašaja. Danas je riba htela malo krupniju vibraciju. To smo koristili azurine swingere, oni baš imaju onako malo jaču vibraciju. Onda na standardne, mada smo i na divine Classic Shadow imali jedno 3-4 ribe, tako da ono, lepo je radila riba. Sada idemo da se zgrejemo, pa poslije idemo da poručkamo nešto, da razmenimo iskustva, da namontiramo varalice, malo da posredimo pribor. To bi bilo to za ovaj deo dana. Hvala lepo. U kampu smo bili svega pola sata i većinu tog vremena smo gledali kroz prozor, nadajući se da nam vreme dozvoli još samo nekoliko zabačaja. Iako se vreme nije potpuno smirilo, naše nestrpljenje je bilo preveliko. Evo, vratili smo se na vodu, kiša je stala, vetar i dalje duva, pa ćemo da vidimo sad. Da probamo ovaj večernji sug, 4 sata je da vidimo jedno pola sata, 45 minuta šta će se desiti. Ajmo. Ribolov smuđa u hladnijem periodu godine je vrlo interesantan. Većina ulova su ženke kojima je potrebna energija za prestojeći mrest. Evo, posle pauze smo izašli da probamo i evo godno jedan.
U kasnu jesen i sam početak zime, smuđ uzima nešto krupnije varalice sa što nežnijom i tromijom vibracijom. One želi da troši energiju na sitnim zalogajima i onim varalicama koje zbog svoje sitne i brze vibracije odaju utisak neuhvatljivog i teškog zalogaja. Evo još jedan posle pauze. Isto mali. Nakon zasluženog odmora, ustajanja u ranu zoru i brze jutarnje kafe, našli smo se opet na vodi. Poranili smo malo jutros da probamo i danas uhvatiti nekog smuđa. Ako dan bude kao juče, a obećava mnogo, pošto nema vetra, bit će dobro. Za mene je lov smuđa najatraktivniji na jesen i zimu. On nije bog zna kakav borac, čak i ako je veći primjerak, ali ima veoma prepoznatljiv udarac, pogotovo u hladnijem delu godine kada mamac napada halapljivo i oštro. Tada reakcija ribolovca mora da bude munjevita, jer smuđ može lako osjetiti prevaru i ispljunuti varalicu. U zoni. Ja! To, Miško! Aha, ovo je dobar. Lepo trese. Uf. Evo, to cviva, bre. Double action. Odličan početak jutra. Dva udarca i dva vađenja u isto vreme je nešto što dugo nisam video na našim vodama. Ali tu nije bio kraj. Ne. To, bre. Ajmo, oslobađam redov. Ajde, salim se samo ga podmetni. Evo, u isto vreme smo uvatili ja i Jođa. Jođa, na šta? Classic Shed, Prorex, 45 grama glava i ovne rudice. Azura Swinger, 40 grama glava, isto ovne rudice. Lepe ribe. Držite. Sve, bra. Lepo tani. Lepota. Evo. Smućka menjarac. Lep, mnogo lep smuđ, on karakterističan po ovim crnim šarama. I on je lupio na swingera. Kod njega je interesantno što nema prednje zubiće. Nego su mu usta cela kao kod bandara otprilike. Mnogo lepa riba. Opa! Riba isti. I dosta je... Dosta je borbena riba. Zatim smo probali da pecamo smuđa na vertikalu. Digli smo sidro i pustili smo da nas voda nosi. Evo ga. Samo par metara kasnije Jođa je imao ribu. Iako je smuđ bio mali, bilo nam je važno da smo uspjeli da smuđa uhvatimo na što više različitih varalica i tehnika. Evo, na vertikalu, Prorex lasta. A onda Jođa zakačio nešto teško i veliko. Sale spremio me redov, a mi smo čekali da vidimo šta će da izroni. Nije bilo udar, sam tup, znaš, a zna i on tako da uradi. O, lep, na vertikalu. Odličan. Ajde, ovne rudica. Ovaj put ništa. Idemo dalje. Sada smo promenili poziciju, sada smo tiši uzvod na nekih možda kilometar. Sad pecamo u krošnjama drveće u panjevima dole. Dubina je malo veća, znači možda nekih 10-11 metara. Glave su ostale iste, mada ovde protok slavi, tako da smo možda i smanjili malo na 30 grama. Evo varalice koje koristimo i dalje smo na 40 spin štapu. To je to, idemo da probamo još neko duvati.
i na novoj poziciji opet sve po starom. Još jednom dve ribe u isto vreme. Sale. Treba će pomoć. Čekaj, ovo mora biti sam. Bar je, ako je smuđen, da je stvarno desan. Ovo je kapitalni kamenjarac. Prelep smuđ kamenjar. Na azurinog šeda od 4 inča. Evo i na njega se javio riba. Mnogo lep kamenjarac. Baš lep. Bukvalno u istom zavrčaju. Ja na azurinog šeda od 4 inča i ovo na azurinog svingera. 9,5 cm, ja jedan prelep kamenjar, jođa jednog regularnog smuđa. Mnogo, mnogo lepe ribe. Da, dobro sam nas mesto postavio. Odlično. Evo ga opet, još jedan. Nije nešto krupan, mislim da je kamenjarac opet, tako mi deluje. Opet ovaj. Opa, opet sad. Ma nije, vrate, ne znam. O, vrate, to, Miško. Mališ. Opet, Prorex Classic Shed. Ovne rudice. Ima dušu srčanu. Skromno bi bilo reći da smo se napecali i da smo uspeli da vam dočaramo koliko zaista ima ribe. Dolazio smuđ za smuđem. Međutim, ni jednu drugu vrstu ribe nismo videli. Sve dok na jočin štap nije došlo nešto čemu se nismo nadali. Evo ga, evo ga, dobar. Prati. Som. Ovo mora biti som. Uf, to. To, pumpaj, Miško. To. Bravo, jočin. Najavio si ga, no? Najavio. Da li će taj izaći? Ovo mora biti sam. Mogu da ga odvojim. Ne. Nemoj to da mi radiš. Sam. Rekao da mi uliči na sam. Sam. Bravo! Yes! Yes! E, sam ti rekao da mi liči na som. Bra! A još kažem, liči mi na somče, brate, yes. Jedan somče. To lep som, kruna. Bravo. I zaista kruna ove avanture je ovaj jočin som. Prelep, zdrav, jak. Dunavski som. Koliko je samo lepo vidjeti da se na našim vodama može provesti ovako uspešan ribolovački vikend. Malo mu rep som. Ovo mesto vredi sačuvati i potrebno je skrenuti ribolovcima pažnju na blago koje se ovde nalazi. Naravno, i ovo mesto je napadnuto mrežama, ali zahvaljujući velikoj dubini i preprekama na dnu, riba je uspela sama sebe da sačuva. Na nama je da podignemo svest ribolovcima, da se brinu o ribi i da je sačuvaju, jer to niko neće učiniti umesto nas. Shed Swifty, proizvođač LP, odlično kako za lov smuđa, tako evo i za lov soma. Super, odlično, Marko. Iskukao sam ga. Vrh. Imali smo dva prelepa dana na Dunavu. Cilj nam je bio da pokažemo budućim kupcima ovaj Forti štap kako se pokazao na vodi, kako se ponaša sa olovnim glavama. Te neke težine bacanja koje su uglavnom koriste na Dunavu, znači ono 20 do 40 grama. I mogu da vam kažem, evo, posle ovih dva dana pecanja, štap je stvarno super. Odnos cene i kvaliteta, po meni best buy. 2,70 je dužine, akcija
težina bacanja mu je 40-80. Pored štapa koristili smo... Jođe je koristio Spin Fisher 3500, Venovu mašinicu. Ja sam koristio BG3000, konci koji su bili namotani na štapovima. Jedan je bio Spiderwire Smooth 8, 8 niti, drugi je Diva G-Braid 8 niti. 0.16 i 0.17. Što se tiče varalice koje smo koristili, sve ribe koje smo dobili, oko 20-ak smuđeva i ovaj som na kraju, je palo na Prodex Shadowe, Classic Shadowe od Prodexa, Daivine Azura Swinger i Shadow 4 inče i na LP Swift i ovaj som palo na kraju. Generalno, prelepo pecanje ovde na Dunavu kod Milanovca, imali smo stvarno sreće da eto lepo prođemo, da se baš napecamo riba i da na najbolji mogući način prikažemo ovaj štap potencijalnim kupcima i da pokažemo ove varalice koje su stvarno, evo, dokazale se kao stvarno lovne varalice. Oha! Bravo, Jođo! Super! Bravo, ekipa! Sve je bilo lepo. Hvala. Sad samo mislim da trebamo da upalimo pentu, inače ćemo da udarimo u obalu. Yes. Thank you.